Antoniju Gigovsku, mladu i veoma talentovanu muzičku zvezdu, zatekli smo na ulicama Herceg Novog, a naše viđenje pretvorili u priču samo zbog vas. Na samom početku nam je priznala kako se osjeća. Odlično, malo je vruće, ali dobro, navikla sam se već. Ispričala nam je i kako je sve počelo. Prvi je prepoznao brat, iskreno ti kažem, počela sam da pevam u sobi, nešto kao neku pesmu. On je bio tu kao sa mnom u sobi, pozvao mama, tata, vidite, Antonija peva. I kao svi su došli da čuju, nisu mogli da veruju zato što ja sam pevala kao mala u vrtić, pa su me odabrali za neko takmičenje tamo, ali sam otišla i kad su rekli da mama izađe napolje, onda sam ja krenula da plačem i to nije bilo ništa, tako da sa 11 godina sam počela i tad sam krenula i postavljala i klipove na YouTube, kavere, neke pesme, pa sam krenula festival, pa takmičenje i to je to, tako sam počela. Saradnja sa Lunom Đoganio je donela neprijatnu situaciju, pa da čujemo o čemu je reč. Prozivali su me da sam ja otpevala pesmu, mislim, devojka otpevala pesmu, bila je kod Darka, ja i Darka radimo. Pisala mi je na Instagramu kao poruku, ej draga, ćao, kako si, volim kako pevaš, volim da me pevaš prateće ako budeš mogla. Ja sam tad bila nešto kroz gradu, kažem, ajde, doći ću da vidim šta se radi, kako je pesma. Ja sam otpevala prateće, onda je pesma objavljena i to su mislili, jer se moj glas čuje iza, mislili su da ja pevam celu pesmu, nema veze, Luna peva pesmu, ja pevam prateće, to jest za oni koji ne znaju, pevam dupleks, a dupleks je kad pevaš kroz refren, pevaš taj refren, isti refren kroz glas njen, tako da to je to, mislim, prozivali su me i kao stavili su to, stavili su me na metu i Kini fanovi i sve se tu. Uopšte ne gledam Zadrugu, nikad nisam gledala Zadrugu, mislim, dobra sam i sa Kijom i sa Lunom, volim obe, devojke su super, tako da eto. Makedonski mediji su je za vreme jednog muzičkog takmičenja povezivali sa Milanom Stanković, što je ova mlada zvezda demantovala. Vidi, pravo ti kažem, ništa nije bilo to je, mislim, objavila sam sliku na Instagram sa Milan i tad su krenuli kao ja i Milan smo u vezi, mislim, to nema veze. Na društvenim mrežama je prati ogroman broj ljudi, a mi smo je pitali da li odvaja vreme za čitanje komentara. Pa čitam, ko ne čita. Svi koji kažu da ne čitaju, lažu, 100%. Čitam, da, ali se ne obaziram puno zato što, šta ja znam, nešto to je istina, nešto nije, nekome se ja sviđam, nekome ne. Neko sluša moju muziku, neko ne voli, tako da svako ima pravo na svoje mišljenje i ne obaziram se puno oko toga, ali čitam komentar. Beograd joj je, kako kaže, druga kuća, te nam je ispričala koliko često nam dolazi. Sad sam bila pre nedelju dana, bila sam također pre mjesec dana, sad idem sljedeću nedelju. Opet radim također neki gostovanja kod vas i tako, pa svratim kroz neke produkcije, da se vidim sa prijateljima, sa kolegama i stvarno mi prija, Beograd mi je kao druga kuća i prija mi stvarno, i ljudi i sve što je tamo.